Mi džedaji uvijek smo usamljeni. Jebi ga, to nam je ono, vaša karma, ali sad ćeš ono kao, svi nešto žure, ovaj 2018. ono kao, svi jure neke pare, ovo ono, ali na kraju, razumeš, svi završimo u istoj rupi, ono kao, i šta, koja je poenta, ono kao, mislim, ali nema poente, razumeš, sve je relativno ovo, i ta sreća je relativna stvar. Neko ko je bolestan želi da ozdravi. Ja samo tražim, ja čekam osobu koja će me voleti i ono baš i jedva čekam da je dođe. Tako da živim za taj dan. Živim za taj dan. Živim za taj dan. Živim za taj dan. Da ne budem, da ne budem, da ne budem, da ne budem više sam. Živim za taj dan, živim za taj dan, živim za taj dan, živim za taj dan. Živim za taj dan, živim za taj dan, da ne budem sam, da ne budem sam.